Koliko je istina da ste vas dve džogeri metla? Pa znaš kako, Stefane, mi se ne stidimo ni ja ni ona, ni džogera ni metle. Tako da to me nije sramota. I da počistim ni da šta god da uradim, ni me sramota. A kako komentarišeš izjavu njoj je ćerka zlatna koka? Pa da ti kažem, jednog momenta zabolelo me, ali nema veze. Zlatna koka je otišla iz njegovih ruku i ostala tamo gdje treba da bude u svojoj porodici i u svoju porodicu. Sa jedne strane, tvoja ćerka je tebi zlatna koka, a sa druge strane kažu njena ćerka zarađuje hiljade i hiljade evra, a ona i dan danas ide da konobariš. Da. Kako komentarišeš Anđela Rankovića? Pa da ti kažem, stvarno, ako me pitaš sada... Ja to pitam najiskrenije. Da ti kažem, toliko mi je muka da ne mogu ošte da komentariš. Znači, taj dečko izgubio, i to malo što sam mislila pozitivno o njemu, on je izgubio kod nas u našim očima. Jedne prilike si izjavila da mnogo znaš o njegovoj porodici. Šta znaš ti o njegovoj porodici? Svašta znam da ti kažem pravi istinu, ali... Ja ne verujem da si ti čeprkala. Ja verujem da si ti čeprkala. Znaš kako da ti kažem? To je neverovatne stvari su se dešavale kad ste ušli. Kako se meni nameštalo da saznam? A šta ti znaš? Svašta znam. Šta? Ali nisu mi oni sad... Znam, nego te pitam. To je negdje obeležili tebi Teodoru. Da, svašta znam. Tako da trebao bi prebi da se posavetuje o svojoj porodici, pa onda da deli savete za drugu, kao što sad, na primjer, deli. Koliko je istina da njegova majka Ljiljana nije volila nikad Teodoru? Nikad nije volila. To je 100%. To je 100%. Ste upoznala njegovu majku? Pa nisam upoznala ovako lično, vidjela sam je kad smo došli za Novu godinu. A kako bi opisala Anđela? Ma ne bi ni opisala, da ti kažem pravo istinu. Mislim, stvarno, meni je sada to, ove godine mislim da je stvarno zapečatio svoju priču. Ko je i šta je Anđela Ranković? Da mi je toliko, kako da ti kažem, ogavno da komentariše više o njemu. Ali mi veriš, bilo je prošlo, svako svoj put. Mi ćemo držati zlatnu koku, on neka traži sebi svoj put, pa neka nađe sebi svoju zlatnu koku. Ali znaš kako zabolite, na primjer i Savu i mene zaboli, zato što od samog starta mi smo bili uz nju. Trudili smo se, od ničega što kažem, napravili smo nešto. Pa sama si je šila, sama si je pravila. Te spotove sama radila, bre, pa to je vam pameti, bre, Stefane. Šta sam radila, ja kuliram, gledaj mene, četiri oka, Christian Grey. Mislim, ako kažem da od mojih farmerica sam cepala i pravila, mislim, pa te zaboli kad neko to kaže? Pa zabolelo me te večeri. Razumeš? Zabolelo me toga sam čula te gluposti. Razumeš? Ipak je ona naša ćerka, moja ćerka, njegova Savina sestra. Pa to nije sada da, na primjer, šta poseješ, ubiraš plodove svoga truda i rada. Ali na posledku, ne da nama ona, nego sebi. Jer ja sam želela, Stefane, da ona, ja sam prepoznala taj talenat. Da nešto, ja kažem, Bog ti podari talenat. Svakom čovjeku je podario talenat. Na tebi je da ga iskoristiš, ili će da ga iskoristiš ili nećeš da ga iskoristiš. A kako komentarišaš, Goco, kada neki ljudi kažu da ti svoju ćerku guraš u svet poznatih, da zaista negde to možda ona i nije želela, možda nije želela toliko. Ne gura meni u svet poznatih. I onda kažu, aha, pa njoj je majka, takva nju je majka gurnula u to. Pa nisam ja nju gurnula u svet poznatih. Ona je postala poznata. Mi nismo gledali šta drugi rade sa strane. Mi smo samo radili na njenom talentu i podržavali je u tome. Samo to je bilo. Da li je Anđela Ranković doneo više dobrog ili lošeg? Pa kako da ti kažem, ako gledamo s jedne strane, ja ne dozvoljavam ni jedan drugi da neko ruši njeno samopouzdanje, njen partner da ruši njeno pouzdanje i da oduzima loše nešto. Je li ona ostavila dečka bila pa zbog Anđela? Pa jeste, da. Kristijan iz Poreča, ona se zabavljala s njime kad je ušla, kao što je sad ovaj Miona što je isto ostavila dečka, ušla i desilo se. Mislim, tu nema šta da se priče. Ti nisi bila Goca za to. Kako? Ti nisi bila za to. Pa ne, mi smo bili u šoku, razumiješ? Da, ti pa nisi bila za to. Nisam bila zato što dečka sam upoznala. Dečko bio tu kod mene i... Onda se pisalo i da je ona preljubnica i ovo i ono. Pa jeste, pa mislim jeste ono što jeste, jeste što ja kažem. E sad što se to odrazilo na neki drugi način, što se remaširao on na način kako nije možda trebao da... Mislim, ne mogu da kažem i da nije. Čovjek gde je povređen ne bira sredstvo ni način kako će da povredi onu drugu stranu. Malo ljudi ostane
kako da ti kažem, indiferentno, nego gledaš i ti nekako da se revanširaš na neki način, da ti njega povrediš, ali to nije dobro, razumeš, ti povređivajući nekog drugog uvučeš i sebe u tu neku... Vređaš negdje sebe. I sebe vređaš. A slušaj, ajde ovako sad iskreno, ako je Teodora bila tada preljubnica, da li si ti nekad u životu bila preljubnica? Pa jesam. Jesi? Pa jesam, da. Malo ko ljudi nije. Samo neko što ima da prizna, neko nema, eto. Evo ruka. E, to je to, znaš. Evo ruka. Da. Evo ruka, Gordana. Dobro, moram da ti pitam za jednu situaciju. Negdje se približamo i kraju emisije. 2023. godine pojavio se audio snimak na kom su neki glasovi. Glasovi su iz nekih seksualnih kontacija. Da. To se dosta spekulisalo da je Teodora Džeferović. Da. Kako ti to komentarišeš i da li je to sve istina ili nije, Goca? Pa znaš kako, tog trenutka nas je zabolelo, ona ne zna za to da je neko nju snimao. Znači ne postoji ta osoba s kojim je ona to radila. Ako jeste montirano, ako je neko snimio možda krišom, na koga ja, da kažem, sada, danas, možda pre jedno mjesec dana, spekulišemo šta je tu moglo da se desi, ljudi bi, što bi ja rekla. Samo koliko sad ima svrhe to potencirati i tužiti. Tako da, svi to radimo. Nekome se čuje, nekome se ne čuje. Nije to bilo da se čuje ako je ona. Razumeš? Znači, pogodilo nas je kao porodicu. Da, zato i pitam. Ako je to urađeno kako mislimo da je urađeno, onda... Kako? Ostao bi mnogo bez posla. Kako misliš da je urađeno? Da je urađeno. Pa urađeno sumnjamo, ne znamo sad tačno. I ja sam čak i kontaktirala neke inspektore. Dobro. To može da se vidi, odakle ne to došlo. Jako veliki bi bio da su bili radnici u hodniku gdje ona živjela u stanu. Dobro. Da možda bude i to. Da su radili, da su jednostavno tu se radilo, lepila se pločice, završavali se stubovi, varilo se, svašta se radilo, razumeš, da može bude tako. Direktno ovako partner nije mogao ni jedan to. Nije bila ona, da kažemo, menjala partnere koja je bila s dečkom s kojim je bila. Tako da ne verujem da je on to uradio. Znači, i suma sumaru, kad sve to sabereš i staviš u šaku, da li je to ona na snimku ili znaš nije? Znaš kako? Kako ja ti sam to komentariš? Ovako sam rekao, Teodora, ja sam imala veliko iskušenje. Uh-huh. S obzirom da si ti deo jedan mene i da neke stvari prepoznajem kod tebe, sebe, najverovatnije imaš i ovo ti jedno iskušenje. Da moraš da se nosiš sa teretom, ali ti si javna ličnost, jednostavno to je tako. Moraš da budeš svesna da će da se dešava i mnogo još gore možda stvari. I moraš to stoječki i muški da podneseš. Stvari, to je pričaš negdje iz ličnog iskustva, iz tvojeg života. Nešto što si ti preživljavala. Yes. Znači to moraš da jednostavno... E sad neko zna to da uzme da zloupotrebi. Razumeš? Ko sam. A šta ti misliš kao majka? Da li je to ona na snimku ili nije? Znaš kako, jednog momenta kad sam preslušavala mislila sam da nije ona demontirana. Jednog momenta počne da ti se po glavi vrti, misliš da je to ona, ali ti to čuješ da se to dešava ne u sobi, nego ti čuješ da je to iza nekih zidina. Razumeš? Ne tačno, razumeš? Ne možeš tačno da razaznaš. Da li je to ona ili nije to ona. Jasne. Mi smo mnogo puta to preslušavali i ne možemo tačno, ni ona ne može tačno da kaže. Kod mene u emisiji gostovao je i Dragomir Despić Desingerica, gdje sam ga ja pitao za mišljenje o Teodori Džeferović. Znaš kako? On je rekao da je Reći Teodora... Reći ću mu ja sada. Kako? Reći ću mu ja sada. Nek ima sreće što mu je Tamara menadžerka, inače ja bi mu pokazala ko je mama, s obzirom da je on njen tata. E, to bi mu ja poručila. Kod mene u emisiji rekao da je ona njegova beba. Da, pa ja ti kažem. Nek se zahvali svojoj menadžerki. Ali je pohvalio Tamari, Teodoru. Tamari, što mu je ona menadžerka, što devojku poznaje. Ali je pohvalio Teodoru, rekao je da voli nju kao izvođača, da dobro peva. Dobro. Da je super izvođač. Ali da je loš tata. Kako ti to komentariš? Ja kažem da je loš tata. Eto, tako ću da mu poručim. Tako? Tako, da.
Da. Goca, reci mi, da li si ti danas zaljubljena? Ne, nisam zaljubljena. Da li imaš dečka? Ne, imam tamo posla. Nemaš. Ja sam zaljubljena sada u posao. U posao. Sad sam kupila mašin, električnu testeru. Dobro. Žene kupuju štikle, haljine i ovo i ono. To ja, sam rekao najavno. Ja arsenal sam počela da skupljam. Imam bušilice na šlafiricu, imam burgiju, imam za zavrće ono, imam električnu testeru, imam onaj mikser električni za šlajfanje nameštaja. Znači, sve što treba kod tebe? Da. To sam počela da sakupim. Tebi majstori ne trebaju? Pa da ti kažem, veliki deo mi ne treba. Veliki deo, aha. Veliki, evo sad krećem da zidam. Imali smo prilike da vidimo i da krećeš i da... Pregradni zid sada sa komšijom planiramo i sad ću biti da zidam. A što? Kupila sam visak. Izoluš? Da, kupila sam visak. I visak? Kupila sam da one konoze zategnem. E sad sam se pronašla u tome.